Japanu vozovi idu 400, šta 400, 500 na sat. I koji je to užitak? Šta ti tu sad vidiš? Kreneš i šta vidiš? Šta si vidio? Di si bio nigde? Naši vozovi, ti sedneš, gledaš kroz prozor, prirodu, kako ljudi žive, kako čovjek sadi drvo, kako to drvo raste, kako s njega lišće opada.